Bilo je divno, bilo je, čini mi se, iskreno, stvarno. Ljudi su toliko bili iskreni, ja sam također bila iskrena i obavio se jedan stvarno divan razgovor. Dobro je što je i pre početka bio taj kratki film o mome radu, da ljude nekako i podsjeti, jer ipak toliko je toga, zaboravim i ja, ali zaista je bilo jako, jako prijatno, divno je bilo. Znači, još jedno veče posle jučerašnjeg dana koji se dogodio na izložbi slika, i ovo danas, mislim, nisam mogla ni da sanjam da će se ovakve dve divne stvari desiti u Puli meni.